Marko, jeste bila ova trening utakmica, jeste bilo dosta igrača koji su na probi, ali očigledno da će biti potrebno dosta rada. Tako, znači mi smo tek na početku priprema, pošle srede sa nedelju dana treniramo, od toga smo imali 4 treninga, da kažem, taktička, 3,5 čak, jedan je bio pola kondicioni, pola taktički, tako da sam zadovoljan što se tiče ovih 84 poena, mnogo smo primili, 89, nova smo ekipa sa dva stara igrača, sa starija igrača iz prošle ekipe, da kažem, teško je to zaigrati, još jurimo kretnje, biće potrebno mnogo rada, kao što ste rekli, ali mislim da je ekipa perspektivna i da možemo da napravimo dobar rezultat. Sad, neću direktno da pitam, ima tu igrača koji mogu, ima igrača koji tek bi trebalo da uče još, pretpostavljam da ekipa nije formirana. Ekipa nije formirana, daleko od formiranja, da kažem. Od ponedeljka je počeo prelazni rok i mi jurimo još neka pojačanja da dovedemo, neko će da ostane od ovih igrača koje zadovolji, neko neće da ostane, kažem da su bili na probi, tako da nije formirana i bit će sigurno kvalitetno dobro. Dakle, ovo nije to za prvenstvo. Tako, ovo nije to. Ekipa Aleksinica je dobra ekipa, kao što ste vidjeli, formirana već, treniraju dobro. Znači, svaka pohvala, zahvalim se što su došli da odigramo jednu pripremu.